Zdravo, vi gledate i slušate Telkast. Moje ime je Minja Miletić, a naša gošća je glumica Anđelka Stević-Žugić. Anđelka, zdravo. Nesigurno si ovo rekao, molim te ponovo. Jeste nesigurno, zato što u mojoj glavi si još uvek Anđelka Prpić. Ali dobro. I to, ja jesam i Anđelka Prpić. Yes. Sve te osobe žive u meni. A, dobro, to je tačno. Kako si Anđelka ovih dana? Evo, trenutno malo pod tremom, da li ću uspeti da odgovorim svim ovim ove zadacima, ali dobro. Dobro, kako ćerka? Hvala, dobro. Dobro, dakle, dobro. E, su li se slegli utisci od monodrame koja je bila sada, kada je bila pre... Koji je datum uopšte danas? Danas je, mislim, 9. april. 9. april. Znači, prošlo je 10 dana od premijere, ako uzmemo Makedoniju, prošlo je 20 dana, od zapravo ovog prvog igranja predstave premijernog, tako da nisu se svegli utisi, možemo da za 6 meseci možda popričamo. Pa dobro, ne, znaš zašto? Zato što zapravo ceo taj najlepši proces je meni ta priprema, znaš, taj kreativni haos, kada ono svi smišljamo, ovo je dobro, nije dobro, je slušao ideju, uključujemo se svi zajedno, i reditelji, ja, i ove ekipe oko nas, naravno, ove svi ljudi koji, ja im ih dosta, bez obzira što sam ja sama na sceni, i onda ti kao to spremaš sve, znaš, i onda kao kad spremiš sve, ti si spreman za banju, realno, jedno mesec dana, razumeš, ono, i to neko ovde domaću, ništa ono da bude sad kao ludilo, nego da odmaraš u zelenilu, a tek tada kreće, i tad treba da si najšarmantniji, najodmorniji, najslađi, najduhovitiji, a ti bi malo... Da odmoriš, da, nije ti ni da će gleda. Da, onda je dobro što, hvala Bogu, sale su nam posećene, da ne kažem pune, i onda je ta energija koja se, znaš, ono, skupi, nagomila se u tom jednom prostoru, to je intenzivno tih sat i po vremena, mene zapravo, ono, kao hiperbarična komora, znaš, stalno me nekako osvežava iznova, ali zaista sad moji utisci u smislu, nekako imam utisak da to moje kognitivno sa ovim emotivnim, znaš, ne može da se još uvijek upari i da će mi stvarno trebati jedna lepa distanca vremenska, da ono mogu sa distancom da kao, aha, šta sam sve uradili, znaš, i šta se sve desilo. Dobro, da, ja mislim da je to onako tvoje šta ti intimno osjećaš, a opet sa druge strane vidjet ćeš i po reakciji publike za sada. Naravno. Ono što sam ja čula, oni koji su bili, koji to su gledali... To mi reci, da. Ti... Kaže, sjajno, odmah da ti kažem. I prošla, i ova. I šta me opet snađe po tekstu Nebojše Romčevića, ovog puta govori se o razvodu, kajde malo samo, prosto oni koji nisu pogledali, čini mi se da ti je to bilo lakše ili teže za spremanje s obzirom da si prošla tu priču? Pa dobro, mi generalno glumci crpimo uvek tu, da kažemo, emociju koja nam je potrebna za neku ulogu, scenu, šta god, iz nekog ličnog iskustva, znaš, pa onda prisjećaš neke svoje emocije koje ne mora da budu naravno direktno, znaš, bože, imamo takve, znamo glumce koji su igrali i ubice i to, pa hvala Bogu nisu išli i bili ljude da bi mogli to da odglume. Tako da nije, mislim, meni ovde toliko značilo za samu izvedbu to što sam sama prošla kroz razvod, ali da malo zajedno učestvujem u temi, odnosno u tome na koji način sagledavamo ceo taj aspekt razvoda, tu mi je možda više značilo to moje iskustvo. I generalno mi zapravo smo se trudili, moja želja je bila da se bavimo temom koja je toliko široko rasprostranjena, a i dalje na neki način tabu na ovim našim podnebljima, što s jedne strane možda nije ni loše, ja ovom predstavom stvarno ne pozivam nikog da se razvede daleko od toga, ali s druge strane znam sama koliko mi je bilo meni lično teško da samoj sebi na talon stavim tu reč, znaš, prvi put u životu, pa onda pogotovo da kažem to mami i onda pa kako će okruženje reagovati i tome slično, i mi se sa time zapravo igramo u ovoj predstavi, da kažem, sprdamo. Dobro. Možemo to da kažemo ovde, jel, na Može, YouTube-u. Može, naravno. Pa zato što je žargonski, narodski, mislim, najtačnije nekako određuje, znaš, šalimo, koketiramo, sve to i to, ali i sprdamo. Sa tim opštim mestima zapravo kako kod nas ljudi reaguju na tu najstrašniju reč na svetu koja ima 6 slova. A kako reaguju? Pa, je li strašno reaguju ili je to neko lažno moralisanje? Znaš šta? Ili zavisi opet kako ko? Pa, zavisi. Porodica, naravno, da to... Mislim, najgore, najteže je sad generalizovati stvari, ali opet kad se baviš komedijom ti moraš da uzmeš neki, jel, ono, uzorak svega toga i da napraviš neki presek, makar iz moje perspektive, tih nekih naših sredina,
naši roditelji manje više slično reaguju. Niko nije u fazonu, razvodiš se, yes, kao, bravo ljubavi, sine, ćero, to je super, znaš, naravno da uglavnom to ne ilazi na, pa čekaj, polako, stani, razmisli, jesi sigurna, a da ne kažem da najčešće ide, jesi ti blesav, pa je li to nama da uradiš, pa je li ovako od nožu u leđa meni da zabiješ, pa kome tebi nisam s tomu u braku, ti si mi majka, sve jedno, bez obzira, razumiješ. Da, da, da. I naravno to ono čuveno šta će reći sredina, familija, selo, grad, nevažno, i onda se svi koriste tim eufemizmima dok ne pukne bruka na veliko, znaš. I sada u kontekstu toga, s obzirom da, evo, nekako si me sama navela i na to tela sam za malo kasnije da ostavim tu temu, ali što ti kažeš, kada to izađe, kada to poprimi takve razmere, ko što je u tvom slučaju, a okosnica ovog mog podcasta jeste kako savremene tehnologije utiču na naš život, kako poslovno, tako i privatno. Kako je na tvoj život uticalo tih dana kada si prolazila kroz sve to, gde si bila prva vest, gde otvoriš mobilni telefon, bilo koju aplikaciju, odnosno bilo koji portal, ti si iskakala. Hvala lepo. Da, pa dobro. Mislim, šalim se kako je hvala lepo. Pretpostavljam da ti u tom segmentu, recimo, ako nije bilo lako. Pa nije lako, imaš utisak, ono, intimno sam imala utisak kao da, ono, kad izađem napolje, kao da sam gola. Znaš, a bukvalno ono do gole kože, da nemaš ni veš ni ništa i da tako moraš da hodaš ulicom takva. I da svi imaju pravo, jer Bože, ti si odabrao da se baviš javnim poslom, jel? I da shodno tome svi imaju pravo da te zagledaju. Pa, Boga mi, i da te malo zaustave. Znaš, možda malo i da pogledaju, pa jedan kaže, o fin, ovaj kaže, meni se uopšte ne sviđa. Znaš, ili jedna, nije važno. To je subjektivni osjećaj. Znaš, da je tebe stid što sada nekako... Da, prolaziš ulicom, svi te gledaju. Tako i ti osjećaš te razgovore. Da, to je subjektivni osjećaj. Znaš, naravno, svakom je svoja muka najveća i najteža. Ono što je meni, to sam već otrla Baba Land pričom non stop, ali zato što zaista jeste tako, u smislu da možda nekome time pomognem, šta ja znam. To ja sam shvatila sada sa distance zapravo, da to nijednog trenutka nije ušlo u našu kuću. Znaš, ono, bukvalno da nam je ušlo selo za sto. Znaš, pa mi večeramo, pa kao negde se provuče ta tema, pa praviti nelagodu u odnosu, što bi zapravo bila najveća šteta, naravno, odnosno najveći problem. Mi smo uspeli da se zaštitimo od toga, mogu da zahvalim porodici i prijateljima, koji su mi bili ono utvrđenje nekako tih, pa Boga mi trajala tu neka fina kampanjica bila, čini mi se. A opet, s druge strane, sad kad se tako vratim u nazad, znaš, i pogledam, brdo ljudi nema ni pojma da se ja prezivam Stević ili Žugić ili šta to bi Prpić, a to je možda iz Andrije Anđelke, to mi je skoro rekla, čak nećeš verovati, jedna koleginica tvoja, za koju bi eto kao bila sigurna, znaš, da zna, mislim, zašto bi se neko opterećivao kako se ja prezivam i odakle mi to prezime, i onda kad je rekla, jao, ovo Stević Žugić, tako, a onda se setim, čekaj, zar ona nije bila Prpić, ja kažem, jao, da, tako si se prezivalo Andrije Anđelke. Znaš, ljudi povežu svašta ili ne povežu ništa. Mnogi od ljudi gde sad obilazimo po Srbiji mesta, igramo predstavu, što mi je drago, to je moja publika zapravo, jedna šira televizijska publika koju ja sad imam prilike da vidim, ono, teta tet, i mnogi od njih misle da sam ja u braku sa Andrijom Miloševićem, ili već nešto, razumeš, mislim, tako da to, stvari, nama, mi se time bavimo, znaš, a ljudi se ne udubljuju baš toliko koliko mi mislimo. S druge strane, apropo baš ovo konkretno pitanja, nisam ni bila svesna koliko je nešto bilo aktuelno, dok jednom prilikom, ništa mi to sad nije tako značajno smetalo, dok nisu neki od tih, neću me ih zvati novinarima, nego tih ljudi počeli da odlučili su u Požarevac i nešto zaskočili moje roditelje, mog brata, moju razrednu u osnovnoj školi, znaš, ono, tako, mislim, tako nešto, onako, nepotrebno, stvarno, jer okej, mene, ajde, ali kao ostavite drugi ljudi koji nemaju veze s tim, tipa moj tata je čovjek jedan lepo vaspitan, fin gospodin, razumeš, ko me neprijatno da kaže nekome ugasite kameru i izađite napolje, neću samo da pričam, jer to su za njega neki mladi ljudi s kojima je on naravno popričao najnormalnije. I tom prilikom sam se ja konsultovala sa advokatom, ne bi li videla kako mogu eventualno da zaštitim, da možda neko više to ne radi, razumeš? I onda mi između ostalog ta advokatica rekla, nećete verovati, na prethodnom nekom seminaru koji su, ne znam kojim povodom neki advokati radili, je
rabljenije ime u tom negativnom kontekstu na nivou godišnjem bilo moje ime. Da, da, eto, to je bila neka informacija koju mi je ona rekla, da. Dobro, baš čudno. Ali dobro, ali hajde sada da ostavimo to sa po strani. Dakle, kako izgledala saradnja sa Nebojšom Romčevićem? Pa kao i svaki... Kako on tebe upoznao i vjerojatno i ti njega i kroz... Da, pa mi se zapravo, mi smo, da kažemo, nametnuti jedno drugom, zato što smo njegova supruga, a moja najbolja prijateljica, jedna od najboljih prijateljica, smo se upoznali na snimanju Žene Zedinja, igrale smo zajedno, Maja Noviljić, to u stvari isto već svi znaju, i tako sam ja nasledila Nebojšu kao njenog muža, mog prijatelja, i onda kad je došlo vreme da ja želim da radim nešto svoje, a da to bude komedija, a da sam sigurna da neko i zna mi senzibilitet i zna otprilike kuda želim da idem uopšte sa svojim životom i karijerom generalno i koji je moj stav po pitanju posla, da ne želim nešto što će trenutno zadovolji nešto, da ja želim da nekako pomerim malo svoju neku granicu i da izađem, što kažu popularno, iz te zone komfora sobstvene, a ostane na tragu nečeg što je prepoznatljivo u vezi sa mnom, nekako nisam ni razmišljala da to treba da bude Nebojša. I ja sam zapravo dosta nekako istasavala i glumački životno kroz upravo kroz njihovu, da ne kažem, dnevnu sobu, mislim, Majinu i Nebojšinu, odnosno kroz njihove neke tako lekcije životne i njihov stav odnosno na posao. I hvala im na tom. Dobro, ali tebe srpska publika je najviše identifikuje sa komedijom. Imala si i film Jedan izlaz gde onako sebe si glumački prikazala u jednom drugom svetlu, ali šta je, gde se ti komotnije osjećaš? Imaš li pravo da biraš uopšte ili... Pa, zapravo ne bih ni... Zove me dete. Ove, da se javiš? Mogu. Pa. Izvinite. Kad je dete, pa, tražila si mi telefon, pa stoji okay, ovdje. Ljubavi? Molim, Mićko. Dobro, Ljubavi. Ajde, ja sam na nekom snimanju. Izvinjaj, ajde, ljubim te, ćem. Izvinite, ajde. Dobro. Pa to su te savremene tehnologije, viš kako... Tako je. Da, da. Zapravo, znaš šta, glumac, mislim, verujem, većina glumaca, ako ne i svi, mi volimo izazove i volimo zadatke. I ne volimo da nam stalno daju iste zadatke. Znaš, ja ne volim kad mi neko kaže, ajde ti ono tvoje sad. Znaš, nedavno sam u jednom scenariju, mislim što mi je bilo drago jer je bilo slatko, ali pročitala didaskaliju, znaš, ono u zagradi što piše kao kako treba da se to odglumi ili šta je podtekst, piše, a ne znam sad, jeca, dve tačke, pa replika, a onda u zagradi onako kako Anđelka to šarmantno radi. I odjednom prestajem da budem šarmantna ikada. Znaš, to kad ti neko kaže onako ono tvoje, ja onda... Ajde, budi duhovita. Da, da, onda nisam ni duhovita, nisam šarmantna, ništa, nula bodova. Znaš, odjednom neka ravna linija. Tako da zapravo mi volimo, glumci vole zadatke, vole da su u treningu, vole da nas neko bacaka na različite, da kažem, poligone, uslovno rečeno. Tako sam se ja jako obradovala toj ulozi. U tom smislu da se i ja lično oprobam u još nečem. Iako i svaka komedija je komedija za sebe, mislim, nije to kao sad žanr komedije, pa je sve isto, naprotiv. Pa dobro, kažu da je najteže nasmejati publiku, mislim da to biti u takvoj ulozi, to uopšte nije ni malo lako. Pa kako i lako, da vam postavljaš, pogotovo ono kad hoćeš da ti se neko glasno smeje. Znači, jedno je ljudi sede i osmehuju se. Ja znam po sebi, znači, meni je negde lepo, ali sad baš da kao, to je kao, nije tako lako. I dobar je osjećaj kad znaš da, eto, da, si uspeo. Da, ali je li tebi, dakle, vremenski sada kada pogledaš unazad, koliko je bilo teško da pronađeš neku ulogu koja će te zaista lansirati, da kaže i da ljudi kažu, ok, ona zaista ume taj svoj posao da radi. Je li to bilo sa Andrijom i Anđelkom ili ranije? Ja mislim da je to, da, sa Andrijom Anđelkom bilo na nivou da sada, da kažemo, jedna šira populacija i van ovih granica naših, da nekom, mislim, to je sve manje više isto tržište, ali opet i ne. Na tom nivou su to sigurno bili Andrija i Anđelka i nekog mog, ajde da kažemo, samopouzdanja onako značajnijeg, mada ja i dalje kad nešto krećem da radim, mislim da nemam pojma ništa i krećem ne od nule, nego iz minusa, što isto mislim da nije loše kao početna polazna tačka. Meni lično su i tu Žene Zedinja, koje su mi bila zapravo prva velika uloga, su značile da me neko iz mase
odabrao, znaš, i dao mi šansu i priliku, bez obzira na neiskustvo maksimalno pre toga. I dosta sam toga naučila radeći tu seriju. Imali smo sjajnu ekipu i divnog reditelja i direktora fotografije, svako, stvarno je sve bilo, i glumce, naravno, kolege, ali Andrija i Anđelka su nešto onako jedno posebno mesto u mom životu i srcu i u karijeri. U karijeri, mislim, naravno, uopšte, da. Ali kad pričamo eto i o filmu i o seriji... Ma da sam, izvini, to isto dobila na castingu. To isto nije bilo kao sad znamo Anđu. Ne, ne, isto je bio casting i a tako su nas još uparivali. Pa bilo je baš dosta, mislim baš dosta, bilo je dosta glumica i glumaca takođe, i ja sam probala sa nekoliko njih, kao i oni su, nekako su nas tako, znaš, sparivali, i onda drugi dan kad su me zvali, rekli su, ili biste došli, molim vas ponovo, i ako, naravno da bi došlo, nema problema, a onda sam posle kasnije saznala da su zapravo Andriju pozvali, i on je rekao, ja ne mogu sad da probam sa 16.000 njih, dajte s jednom devojkom da probam, pa ako je dobro, dobro, ako ne valja, ne valja, i oni su nas uparili, da li slučajno, ili već nekako namenski, ne znam, i onda smo, to je bilo mnogo slatko, i mnogo volim i dan danas da pogledam taj film, i hvala ti Nina na tome. Nina, to je naš sve, naše sve, naš čovjek koji nas pravi da budemo uspešni i pametni kroz mreže i kroz digital marketing i uopšte PR. Na Andri Anđike smo se upoznali, Nina mi sad takođe pomože oko moje predstave. I napravila je jedan filmić o Andri Anđelki na proslavi te poslednje klape, gde su umontirali i našu scenu sa castinga. I onda kad smo i videli, znaš, posle to dosta vremena, mi smo bili u fazonu, to je zaista prošlo par godina od tog castinga do momenta kad mi to gledamo, znači mi smo bili isti kao posle u seriji. Ti si mogu to maltene da implementiraš u epizodu. Da. Pa dobro, to je znači zaista je bilo onako, pogodili. Da. I to se videlo, ali evo i pre nego što nastavimo da pričamo o Andri Anđelki, htela sam još nešto da pitam sad vezano i za taj film, pa i za nekako filmovi danas kada se prikazuju, obično ljudi znaju da će biti serija. To je sada pravilo. Da. To utiče na publiku koja ide u bioskop, i da sad kažu, pa dobro, ne moram sad baš gledam film kad znam da će za par meseci biti serija koju ću pogledati. Kako to utiče recimo na tebe, a kako utiče na publiku generalno? Da, ja se nadam da i dalje postoji taj kult domaćeg filma, mislim, prosto da kao ljudi vole da gledaju domaće filmove, ali ne mogu da ti kažem baš sad nekako to statistički, znamo svi da svi kažu kao gde ćeš snimaš film, pa od toga nema para, znaš, i treba ti puno da napraviš, a vrati se malo. Međutim, ja volim da verujem da to nije baš tako i da ne smemo da odustajemo, jer u suprotnom bi sve to zamrlo ako niko više ne bi verovao u to. Tako da ja verujem da ima ljudi koji će da gledaju, a zapravo to zašto se radi iz serije, nije to baš gramzivost samih producenata i ljudi koji prave, mislim da je više problem u ljudima koji finansiraju tu umetnost na nekako deluje izdisaju filmsku. Dakle, filmski centar ne da dovoljno sredstava da taj film može da se završi, dodatni producenti, odnosno sponzori koji lete da odaju novac da bi se film završio, zapravo zahtevaju da tu bude, kao je daćemo vam, ali da imamo i seriju, jer to ćemo lakše da prodamo, da ovo da ono. Mislim, što sve ima smisla. Pa dobro, sve smisla, to je stvar tržišta, ali naravno, koliko se srpska publika prilagodila tim novim trendovima? Koliko si se ti prilagodila, recimo, da li ti sada isto imaš to da binđuješ serije, filmove? Kako da ne? Pa naravno, zato te pitam. Ne idem mimo sveta, ja volim isto, apsolutno. Mada, znaš, volim i kad imamo nešto da se sukačimo, pa kao ja moramo čekamo sledeću nedelju, sledeći vikend ili već kako god. Evo, recimo, baš sam poslednju koju smo tako čekali da gledamo je bio Fau efekat, koji zapravo smo nekako, ajde, dete starije mi je već odrasto, pa voli da svašta gleda sa nama, i onda je to bilo, to je naš ritual, kad se mi okupimo u 8-9 uveče i nešto gledamo. Na tom nivou mi je drago što postoji još uvek takve da čekamo, ali naravno da volim da binđujem i da onda sred za 4 dana ne znam gde sam, gde levo i ko me tero, razumiješ, i tako. Da, i evo, pomenulo si i društvene mreže i nekako, čini mi se, kada pričamo o Andri Anđelki, vi ste zapravo izreklamirali tu seriju putem društvenih mreža. Apsolutno, pa da, mislim da, u toj meri.
stvari njen uspeh, ako pričamo regionalno, je bio upravo uz pomoć društvenih mreža i to je kao neka preteča svega toga, mislim kao neki začetak bio, bukvalno, mi toga nismo ni bili svesni, naravno. Recimo, ja sam, kad smo krenuli da radim Andriju Anđelku, imala Instagram da bi slikala sina i stavljala one filtere, znaš, i one gluposti, i imala sam svega nekoliko hiljada pratilaca. Nakon tog buma na društvenim mrežama, ja sam već imala preko 100.000 pratilaca, ali ono organski najbrže na svetu moguće, Andrija pogotovo. I zapravo je doprinjela tome da, evo, pominjem Ninu, neku koju, a znaš, i tu je sad pitanje, ne znam ja da li je ona to radila kao ciljano, tendenciozno, znala je to tako treba, imali smo malo i sreću, znaš, da kao šta ti je sadržaj, ono kad kažu sad kao content, ono, to popularno, jel? Pa dobro, jeste, ali sada svi ljudi... A to je bio content koji je bio zapravo... ono što se kaže, da. Milina ko guza na nošu za društvene mreže, jer su skečevi i za 20 sekundi ili do minut, na primjer, što podržava, jel, format i Instagrama i Facebooka i svega, i onda ta čuvena slovenačka granica koja je eksplodirala i dan danas ne znam gde sam otišla, da mi prvo neko ne kaže jao, ali to na slovenačkoj granici, bukvalno svaki put. I zapravo, kad se završilo to snimanje, sećam se da smo bili na nekakvoj konferenciji, nešto upravo to, mediji, novi, i da smo bili, šta smo bili? Najguglaniji pojam. Da, i da smo bili najguglaniji pojam i ta kao studija za izučavanje, kao Andrija Anđelka. Stvarno? Da. Da. To je fantastično. I jedno su nas zadnje nas pitaju kao, ajde pričajte malo o tome. Ja konkretno sam bila stvarno... Šta da kažem? Ja se zovem Anđelka, znaš, ja nemam veze sa tim u smislu da sam ja radila svoj posao i oni su to koristili, ali onda sad kad izanaliziram, znaš, mi smo tu imali te male formate skečeva, odnosno naše serije, koji su bili nekako dobri za društvene mreže, a onda smo im davali i to čega smo imali pregršt na setu, a to je bloopersi, greške, ponavljanja, koji su se uglavnom ponavljali zato što Andrija želeo nas da zabavlja, a mi smo silno uživali u tome, i onda je postao neko ko je to kao snimao i kao, ajde, neće se baci, to će nam trebati makar za nas, a onda smo videli da to zapravo, znaš, ljudi vole da zaviraju intimu, i to je lepa doza intime, i bilo bi idealno kad bi svi mogli, ja bih volao da ja mogu na svojim društvenim mrežama da tako komuniciram, kao, evo, ovo sam ja, lično, privatno, ali ne ono privatno što nema potrebe da se deli ni sa kim, tako je, da. A što se danas nekako zahteva i očekuje. Da, pričat ćemo naravno i o tome, ali hoću da pitam... Ako ja ikad prestanem da pričam, pričat ćemo o svemu. Da, dobro, imamo sasvim dovoljno vremena, ali teško bilo i prilagoditi taj... kanadski humor, je li tako, to je serija, da razume srpska publika. Pa, to je inače franšiza koja je koliko... Mislim da je to franšiza koja je, možda sada ne lupim, možda nije tačan baš podatak, ali sigurno jedna od najprodavanijih na svetu, u smislu da su se emitovali svuda i Turci, i Rusi, i ne znam, Italijani, Francuzi su bili, koliko znam, najuspešniji u tome, oni su se emitovali nekoliko godina, zato što nisu tako brzo, kao mi sve to kao pustili u eter. Ali, u svakom slučaju, što je bilo pitanje? Je bilo teško, da. E pa, počela sam da pričam da zapravo, izvini, nemoj da mi zamiriš u mojoj glavi, živi hiljadu likova i svaki nešto svoje će da kaže. A ja sad hoću tebi da kažem da mislim da nije bilo tako teško, zato što su zapravo očigledno ti muško-ženski odnosi jedno veliko opšte mesto, jedno veliko isto među svima. Ali baš razmišljajući sada taj sitkom, to je stvarno ko ume da napiše, to je odlično. Ja se sećam Ljubav, navika, panika, ono kao Ljubav, navika, panika je isto pisao Nebojša, jeste. Da. Čekaj, Nebojša, baš sam komentarisala to sa mojom koleginicom, izgleda on stvoren čovjek za sitkome. Mislim, kako je moguće da nemamo to problem, to kriza scenarija, kako nemamo više takvih?
Generalno, ovaj nije baš tako često pročitati dobar scenarij, pogotovo dobru komediju. Problem je što kad neko napiše, sad ću ja opet ono što sam gledala malo pre, ali stvarno je problem. Znači, kad, pa ja, znaš koji je bio problem s Andrejom Anđelkom? Znači, to i traje, eto, 21, 2, 3 minuta, zavisi od skeča, od epizode do epizode. I Andrej i Anđelka su snimljen pilot koji je stajao 2 godine u fioci i niko nije htio da ga kupi. Zašto? Zato što traje 21, 2, 3, 4 minuta, koliko sitkom po svojoj formuli mora da traje da bi zaplet, mislim, Andrej i Anđelka nisu klasičan sitkom, ali to sad nije tema, kao dobro, prijatelji, da, kao sve te serije koje smo gledali, 2,5 muškarca, znači tačno se zna zaplet A, zaplet B, zaplet C, RRR i tako se to završi u toj minutaži. Andrej i Anđelka nisu hteli, koliko ja znam, da ove kupe emiteri, zato što im je to kratko, jer ne može 2 bloka reklama ili sad već seče, kako to već ide, nemam pojma, i ovi, i tražili su, hoćemo sve to isto, samo da traje 45 minuta, pa znam, ali ne može. Onda to nije da, to to, da. Da. E, i onda je to isto problem što, znaš, kod nas tako neko sedne pa napiše, ima neku ideju, onda kažu, a, može, ali nama treba 45 minuta, i onda da bi ti radio, da bi se prehranio, da bi uopšte imao posao, da bi bio na tržištu, da bi bio u treningu i tako dalje, ti onda kažeš, pa daj da to sad malo promenimo, pa onda ova scena koja treba da traje 10 replika, traje 6 minuta, pa naravno uspućeš onda da prepričaš, znaš, nešto, jer ne možeš da budeš zabavan toliko i tako dalje, i to onda više nije sitkom, to je onda neka druga, ovaj, ne znam, da, dobro, drugi žanr, vrsta, kako god, tako format, je. Tako je, i, ovaj, i eto, to je problematika, tako da možda i nije samo do kreativnog, ovaj, do kreativne problematike, možda ovaj, ovo nije podeblje koje je presušilo u tom smislu, nego prosto ima brdo faktor koji na to utiču, ovaj, a i nekad često je ljudima jednostavnije da odu i da nađu već uspešnu franšizu, u kojoj u Bibliji ima svega, jel, kako se snima, koliko sve, i onda daj, ovi ljudi napravili pametni, znaš, ajmo to tako i mi, ove, samo što to ne uspe uvek, i problem tog prilagođavanja, ovde je bila sreća da su, kažem, muško-ženski odnosi, očigledno univerzalan jezik, ove, manje više da god se dešava, pa je to uspelo. Šta si ti naučila o muško-ženskim odnosima kroz ovu seriju? Da su žene užasno naporne. Ove, šalim se, ali sad bez šale, sećam se dok smo čitali ove te u smislu sad to kao na setu smo i učimo scenu za sledeći ovaj kadar i onda čitamo i onda joj pomislim kao što je Anđelka stvarno bre neka naporna žena, znaš, mislim ono, jel me voliš, pa jel me voliš, pa kad nisi mi rekao da me voliš, pa zašto mi nisi rekao 6.000 milijardi tipu da me voliš, ma ostavi čoveka na miru, znaš, to sam stalno sam imala te neke ovaj opaske, ili ako nisam komentarisala naglas, onda sam sama sa sobom. Ali dobro, prepoznaju se, znaš, većina ljudi se prepozna, to je ako ne prepozna sebe, prepozna ovog pored sebe ili nekog iz svog okruženja. Da. Jel tačno da ste u ugovoru da stoji da narednih 10 godina ne možete da se pojavljujete kao par u nekom projektu ti i Andrija? Pa da, mislim da to ima veze sa franšizom, ovaj, da bi zaštitili ovaj, taj format. Znaš šta, to s jedne strane nekad u životu pomisliš možda kao kako to, ne, a onda s druge strane da, ipak se na taj način čuva, da, čuva se nešto. Znaš, kao isto 1000 puta sam ono, odgovorila na pitanje, pa što nema još epizoda? Zato što verovatno je dobro da se stane kad je dobro. Znaš, da ne iscedimo sve do krajnjih granica i onda se pamti taj ružan ukus na kraju. Treba otići kad je najlepše. Jeste, da. Nije lako, ali treba. Nije lako, tako je. Ali evo, počela si da pomenula smo i to da zaista te nekako društvene mreže. Koliko sad imaš pratilaca? Vi sad ja sad skačem na sa Hoćeš teme na iz prve ruke da ti kažem. Ajde, iz prve ruke. Iz prve ruke i da je Instagram, pošto imam samo Instagram. A samo mi neki Facebook koji nikad nisam nije koristila. 399K. 399K, bravo. Opsko 400.000. Da. Ali, i zašto najčešće koristiš Instagram? Da reklamiraš ono svoj posao, pa, ili ipak moraš, malo pre si rekla da ljudi najviše vole da vide šta ti radiš privatno. Mislim, ne samo ti, nego sve javne ličnosti. Ja, da, na primjer, znam kad okačim nešto iz emisije, to niko ni ne gleda, onako, vrlo tanko, da, ali kada okačim da li sam u provodu ili šta sam obukla, onda to već ima veći broj pregleda. Da, znam, volim ja da pogledam šta si obukla. Jel tako? Ovej, tako da razumem iz prve ruke, mogu ti kažem, to je tačno. Mada gledam i šta je u emisiji. Ajde, jeste, ovej,
Pa, znaš kako, ja sam naravno kao i većinu stvari u svom životu nekako naivno sam ušla u to, onako srcem bez nešto pretarano, ne pameti, ali onako analize i promišljenja i tada te davne 2011. ako se ne varam kad sam otvorila Instagram, to je zaista bilo potpuno drugačije. Niti je moja karijera bila ovdje gde je sada, niti Instagram bio to što je sada i kažem ti, ja sam otvorila da bi slikala tek rođenu bebu i stavljala te filtere nama i to mi je to kao... tome je služilo. I onda je to, Andri i Anđelka su ono, posle 2-3 godine došli i eksplodiralo je to sve i onda je krenulo i poslovne ponude preko Instagrama i tome slično. O, što isto takođe bilo sve u začetku, ja sam i dalje recimo delila slike, snimke svog deteta, zato što ti si kao ponosan roditelj, pa to radiš tako ne sluteći šta će sutra biti, znaš. Međutim, sada, na primjer, bih volela da mogu da vratim vreme, evo recimo, to je stvar koju bih drugačije uradila u smislu svog deteta i generalno to je nama produžena ruka posla, koja meni naravno služi da na njoj provodim i uzaludne sate, tako, ne, ono, bez veze, znaš, nešto čačkaš, da, gledaš i istražuješ, ne znam šta, gubiš vreme, realno, ali umem da gubim vreme i umem svašta tu i da vidim, ali da istražim tipa kad imam neko putovanje, eto, recimo to volim da gledam šta ljudi taguju od tog mesta, gde se jede, gde se pije, gde se, ne znam, ovo, ono. Ali meni trenutno, već nekoliko godina, najveći benefit koji ja vidim je što mogu da doprem do svoje publike, koje mogu nešto da poručim ili da ih obavestim. Kao neka moja oglasna tabla, upravo sad se predstavom, na primjer, da mogu da im kažem dolazim u vaš grad, dolazim u vaše mesto i da im ja zapravo usmerim ih kao radi se o tome, izgleda ovako, možda očekujete to i tome slično. A kako reaguješ na kritike? Dakle, sad, s obzirom na društvene mreže, nekako su dale svima za pravo da i kritikuju, i izmišljaju, i kažu sve ono što možda ti nikada ne bi rekli da te sretnu na ulici. Da, pa recimo, ja znam da dosta ljudi ne dozvoljava da ih neko taguje i nešto, tu nema tih, kao jer valjda neće da ispadnu uvek lepo ili ne znam već šta je, čiji je razlog zašto to radi. Ja, na primjer, ne mislim, ja nemam protiv da neko okači fotografiju sa mnom ili već nešto što ja radim i tome slično, ali nisam fan vređanja, naprotiv, baš sam onako, baš ne volim to, kad se nešto dešava na mom profilu. Znači, nekako smatram to mojim dvorištem i nikog baš nisam pozvala da tu, da izvineš, obeležava teritoriju i još nešto građa radi. Tako da, ako neko to krene da radi, ja onda umem da to i sklonim i brišim i da nekog blokiram, zato što nekako stvarno nikog ne silujem da to gleda i prati. To je sve dobrovoljnoj bazi, može on mene da blokira ili ona i da prosto im ja ne izlazim, da ih ne iritiram ako je već to situacija. Mislim, zapravo ne volim kad neko širi taj govor mržnje ili neke ružnoće sveopšte na mom profilu, nebitno da li je povodom meni ili povodom nečeg drugog. Eto, da kažem uslovno rečeno, ne dozvoljavam. Ovo ostalo, okej, desi se da ljudi prokomentarišu, da im se nešto ne dopada, da im je dosadno, da im je ružno, da im nije lepo, da ovo, da ono, i mislim da je to fair enough, da tu stoji, mislim, pa na kraju krajeva, da, mi to radimo sve zbog publike, jel, i oni su publika. Pa to, da, dobro, to jeste, zato što nekako kada vređi, onda se ljudi čude, pa kao, zašto me je blokirala? Ima i takvi koji postavljaju pitanje, ali ne shvataju. Pa mislim, generalno, ja i kad me neko na ulici, prosto ja se ne svađam ni na ulici, jer nekako ne umem na taj način da komuniciram. Mene to parališe, znaš, i još nema moment, još sad bi mu odgovorila ili sad da mogu da mu kažem, sad bi svašta napisao. Uopšte nemam taj moment, samo me to nekako odalje i ne volim da sam u okruženju takvih. A zašto imaš samo Instagram? Šta je sa ostalim mrežama? Pa nekako, ja moram da kažem da možda nisam u tom smislu idealan gost za tebe, ali ja sam digitalno malo nepismena. Ja nemam kompjuter, na primjer. Stvarno? Majke mi. Nisam ga nikad ni imala, ja sam na akademiji. Čekaj, kako nemaš kompjuter? Pa nemam, ne koristim ga. Dobro. Stvarno, mislim, imamo jedan laptop u kući, moj muž to koristi. Imaš e-mail? Imam, Yahoo, nećeš verovat, naravno. Kao kad kažem Yahoo, kao, Yahoo, vidim se. Ali kao za me, ja ne vidimo što u čemu je problem. Uglavnom, to, pamtiš šifre, to ja sam za te stvari jako,
Naravno da su mi ukrali jednom prilikom Instagram, jer sam čoveku nekom poslala sve, JMBG, sliku majke svenčanja, znaš ono, bukvalno urinokulturu, razumeš sve što je tražio i što nije tražio, i kao ukrali su ti preko nisu, ja sam im praktično dala ljudima sve, izvolite, još samo nisam pitu. Da. Ali eto, ja nemam taj, nisam nikad bila čovek koji nešto visi na kompjuterima, i ja sam na akademiji, na primjer, prosto kucali tih radova, ja sam to sve na pisaćoj mašini radila. Da, eto tako, i onda kad je to bilo vreme da se tada otvara Facebook, znaš, tad je to vada bilo popularno aktualno, ja to nisam nikada otvorila, nisam imala ni na čemu, niti me zanimalo, znaš. Ne mogu da kažem da nisam sa drugaricinog tako povremeno nekog špionirala ako me zanima nešto, ali to je onako rekreativno, jednom u desetak dana, dve nedelje, i tako nekako me to nije zapatilo. I onda sam Instagram otvorila, opet ponavljam stoti put zbog tih slika, da fotkam i to kao, no? I onda sve ovo sledeće što je posle dolazilo, ja sam sad recimo razmišljala iskreno da li za svoju predstavu da otvorim TikTok, jer kao je to neki must have, da, kao to ajde budi aktualan. Da. I onda kad je meni ta naša drugarica koja me savjetuje u vezi, to je jedna mlada devojka naravno, u vezi sa tim mrežama, kao ajde da budemo pametni, inovativni, Nina, ajmo da se uključimo, daj, sigurno ima nešto, ti mladi znaju, mi ne znamo. Znaš, ja kad mi neko kaže zašto, pa zato, pa s kojim ciljem, pa nema ga, pa ja to kad čujem, ja onda ne znam uopšte kako da se ponašam naspram toga. Mislim, ja mogu da mi neko kaže, uradi ovu koreografiju. Aha, znači ja ću sada vežbam koreografiju, ali stavi, spremite se sa mnom ili već kako Get Ready With Me, i kaži, sad ću ja da vam kažem zašto treba da se pomirite s dečkom. I rekao, i dobro, šta ću da im kažem onda? Pa nema ništa da im kažeš. Pa kako da im ništa ne kažem? Pa sam rekao da ću da im kažem. Ne, nema, nebitno je to. Ti samo onda se nešto kao spremaj. Dobro, znači da ja bi njima pričam kako se rekao. Ma nemoj ništa da pričaš. Pa kao, ja ne vidim u tome. Znaš, ne mogu da uopšte nađem tome ni početak, ni kraj, ni zašto, ni razradu, ni zaključak. I onda sam shvatila da... Pa dobro, TikTok možda koristiš recimo da neke delove iz monodrame. Jel ti imaš TikTok? Nema. Šta hoćeš? Ja nisam, pa dobro, ali šta ja sam? Ja sam samo savjetnik. Dobro, ajde. Nemam TikTok, ali... Znaš, to bi ja deo iz monodrame, nek dođu ljudi da gledaju. Ne može nikad pozorište... Pa da ih zaintrigiraš. Znaš, da ih zaintrigiraš, kažeš jedan, eto, dve rečenice, kažeš, ono kaže, kao kako je ovo interesantno. I onda kažeš, dođite, pogledajte, tad i tad, nije loše. Nina, molim te, ovo... Da, nisim ubedila, ali evo, razmotrit ćemo 17. put. Hoćemo. Da, mislim, teško, ja isto nemam TikTok, ali sad je to kao budućnost. Ne, to sve zahteva da se tome posvetiš, da to znaš, da radiš. Ja stvarno, kad neko kao influencer, kažem, čovječe, ti ljudi se otele, bre, dok snime sve to, dok izmontiraju. Pa znaš, hiljadu, pa stoji ti ovde kamera, ovde ona, ovde sa svih strana, znaš. Da, to delo je tako lepršavo i lako, ali uopšte nije. Ja znam, dok treba da smislim jedan video, pa ono kao hoću za svaki grad posebno, to je moja želja, mislim, niko me ne tera, nego ja volim da se neko osjeti kao, eto, možda lepo što sam se baš nekom tako na taj način direktno obratila, znaš, to treba ozbiljna logistika, mislim, to nije naivno, tako da Pa dobro, ali čini mi se, eto, bar mi si preuzela taj Instagram pa tu da promovišeš nekako svoj posao, ali kakav imaš odnos kada su savremene tehnologije, svi ti gadžeti u pitanju, i kada je tvoje dete u pitanju, dakle, da li mu daješ da koristi gde me nađe u najgoru tačku, pogotovo ovih dana, pa daje mu. Inače, ja ne mislim da treba sada da se pravimo da smo u ne znam kom veku i da živimo pod staklenim zvonom. Mislim, nekako, valjda, čini mi se, organizam nam se prilagodio, znaš, i te nove generacije koje se rađaju prilagodili su ovom vazduhu koju udišemo, hrani koju jedemo, vodi koju pijemo i tako dalje, pa onda nekako, mislim, i tim inovacijama i tehnologijama, naravno da ne mislim da treba da živi van tokova, ali s druge strane volim da nekako nadgledam to, iako sam svesna da on čovek maestro što se meni tiče u tome, mislim, ja ne mogu da mu priđem sa tim znanjem bilo čega. Koliko on ima godine? 11? On ima 11, staće 12, još malo, da. Tako da ja udaram stalno te limite, na primjer, time limite na sve žive aplikacije.
ovaj, to mi je kao, eto. Dobro, barem to znaš. Da, čupam kablove iz ovaj, televizor, to kao, mislim, čupam, elegantno izvučem, ali ću ja kažem ne, da se to ne gleda, kao, trudim se da se limitira makar ono što je više moguće, ma da sam više puta videla na našem primjeru da onog momenta kad detetu daš sadržaj drugačiji, tipa odvedeš ga da, ne znam, sada kosite travu, sadite nešto, pravite neki eksperiment, na primjer, ovi moji muži jakša su sad uzeli pre, ne znam, godinu dana i od jabuke uzeli, znaš, ono kao semenkicu, pa sad eksperiment je stavi u neku salvetu, pa to voda, pa to u frižider, pa lalala, i, ove, i onda su zasadili kad je nešto krenulo malo i evo godinu dana kasnije na prozoru stoji ovolicno drvce, oni su svako jutro presretni što se to dešava, mislim, prvi jakša, tako da mislim da kad detetu damo tog bilo kog drugog tipa sadržaja osim ovoga, da njih to i tekako zanima, sigurna sam, 1000% da crtamo, da to nešto prirodi, sva deca to obožavaju da rade, nego mi nemamo vremena i mi smo lenji prvi i mi visimo na ovim sokoćelima i meni prvo i treba time limit, maga sam ga ja i stavila sebi, iako ga svaki put naravno odjavim, ali sam stavila kao da me podsjeti da ovaj kao je stvarno nema potrebe da baš sad se tu non stop. Da. A koga pratiš ti neko od svojih kolega, ali pratiš i tvoje kolege, mislim, inostrane, šta pratim, rade, koliko da, ti to znači da, eto, prosto se informišeš i da dobiješ ideju za neki ono, svoj posao. Da, pa pratim, evo, na primjer, juče sam, ovaj, sinoć sam, hoću da idem da gledam ovaj film Za danas toliko, Za danas dosta, toliko za danas, ja kreten sam, izvini, Toliko za danas, ovaj domaći film koji ovaj, nikako da stignem da gledam, čujem da je genijalan i ušla sam na njihov profil jer sam videla da imaju jedan lep vid, ajde da kažem, reklame, mislim, i PR-a koji je toliko sladak, razne kolege i reditelji i tvoje kolege novinari i glumci pišu pismo rukom, znaš, ovaj, i šalju poštu ovaj, filmu. Da. Obraćaju mu se nakon što su ga pogledali. I govore zašto je to za njih bilo važno i na koji način uticao i zašto misle da je film važan generalno za nas ovih prostora. Tako da ove, to recimo, to mi je bilo genijalno, ako videla sam neku novu ideju, mislim, neko je seo i smislio nešto drugačije i novo. Na tom nivou, recimo, volim da pratim Reese Witherspoon, ovaj, i taj njen ceo pokret Hello Sunshine mi je ovaj, divan i eto, ako bi mogla da maštam kako sebe nekad vidim nekako, to je taj neki pravac i smer, da to nije samo baš usko gluma i ove, da ima tu i tih organizacionih i žena koje pišu i koje nešto drugo kreativno rade. A šta bi ti voljela kad kažeš, dakle nije sad samo gluma, dobro, ti si se probala i kao i u tom voditeljskom smislu, bi voljela da radiš i kao producent? Voljela bih, pa mislim kad kažem producent u smislu da okupim neke ljude pa to. Da, čiji rad mi se dopada, s kojima bi ja voljela da radim, koji su pametniji i uspešniji i ovaj, kreativniji, ovaj, da se češe malo o njihovu pamet i kreativnost i, ovaj, i da ja budem bolja, ovaj, ali bih voljela da eto tog tipa da okupimo nešto. Pre snimanja smo pomenuli Nije lako s muškarcima, recimo, meni strašno fale takvi filmovi i jako bih voljela i da učestvujem i da ih gledam. Da, dobro, to jeste, stvarno. Da. Ja su uvek rado pogledam taj film. Absolutno, kada se prikazuje na televiziji, ali nekako mi se čini da li se i pod uticajem savremenih tehnologija život i odnos javnih ličnosti promenio. U smislu toga da danas imamo i tu cancel kulturu, imamo ageizam. Dakle, sve te neke stvari i, dakle, kakav je tvoj odnos prema svemu tome? Ne znam, nekako uopšte ne delim ljude na ko se čime bavi. Pa. Mislim, ne delim. Naravno, prepoznajem ja na ulici i da kažem, evo, ne znaš, mi to kao svi što radimo. Ovaj, dođe Zdravko Čolić, ono, jednom se svi ukipimo, ja kao da je sišao Bog s neba, mislim, to mi je osjećaj od kad sam bila mala pa do dan danas. Ali generalno imam ljude s kojima mi je lepo da provodim vreme, u čijem prisustvu mi je fino i s kojima mogu da se razmenim na bilo kom nivou i to je to. Ove druge prosto da, ih nemam da, u svom vidokrugu, tako da bilo da mene možda da li mi je cancelovo ili ne, nismo ne se našli. Ne gledaš uopšte, da. I sada uglavnom moje goste pita mi to vezano za veštačku inteligenciju i sada kakav imaš ti odnos prema tome. Veštačka inteligencija čini mi se onako ona i uzbuđuje, ali i stvara kod nekih ljudi strah. I ona je već deo nas, to je moj nekako utisak. Kakav je tvoj odnos prema tome? Imaš li strah od toga ili kažeš super, to je nešto što će nam
poboljšati život, pomoći će nam kada je reč o našem kvalitetu. Mislim sigurno, da ćemo mi umeti to da koristimo u te svrhe. Danas mi je bila devojka koja me ponekad šminka, Maja, i upravo na tu temu mi je rekla, mislim da smo pobrkali, pa valjda ja treba da crtam i da kreiram, a veštačka inteligencija onda da recimo čisti, znaš, da ti bere sudove, a obrnuto, ona crta, piše i kao kreira, razumeš, a ti i dalje ovo moraš da radiš. Tako da, ne znam, ja stvarno nekako ne živim u skladu s tim, što ne kažem da je dobro, tako je prosto, to mene ne uzbuđuje i ne privlači. Nisam nikad, čak verujem, ni uprobala da to koristim, prosto... Nemaš onaj chatbot i to? Ne, to nemam, ne znam ni kako se radi. Mada je u svojoj, recimo, monodrami pominjem i moja junakinja Joka se s njom susreće, upravo da bi našla nešto što nam je svima važno, to je srodna duša, odnosno ili makar neko muško na dve noge, kakvo god. Tako da vidim da je to tu svuda oko nas i koliko sam shvatila, sada nešto su se tako na snimanjima proveravali kao da li scenario može da napiše veštačka inteligencija, znaš i tako, i zapravo može, koliko sam shvatila, ali do jednog nivoa. Ono nešto što ti se dopada, verovatno u Andriji Anđelki ili u Ljubav, navici, panici ili u Nije lako s muškarcima, mislim da to nije veštačka inteligencija. Da, to jeste. Dobro, imam sad brzu rundu pitanja. Ajde. Koliko vremena provodiš na telefonu? Je li imaš sada da znaš koliko vremena provodiš? Pa sigurno provodim više nego što bi trebalo i više nego što bih želela. To je neki uslovni refleks da je telefon stalno tu, mada sam se odvikla da recimo spavam da je telefon i u drugoj sobi. Spavaš je telefon ti u drugoj sobi? Da, spavam je telefon i u drugoj sobi. Kako to? Da, u dnevnoj sobi, čak često nije na ponjaču, zato stalno mi crkava ova baterija, ali eto, to sam recimo uspela da uradim, a imam i te time limite, ali ako me pitaš konkretno baš koliko sam visila danas na telefonu, gde to treba da vidim? Today, sat i 28 minuta. Dobro. Šta si poslednje print screenovala? Kao screenshot. Je to kao screenshot? Tako je. Da, aha, vidi, nemam pojma. Ljudi će misliti da ne znam engleski, mislim ja. Screenshots, da vidim da smijem da kažem. A, da, smijem da kažem. Evo, Marija Kiliberda, moj odabrani astro... Moj odabrani astrolog, početnik, mi je čarninu natalnu kartu tumačila. Jel? Da, i to vidiš tako. Vidi kako to da. Da, bila je sažeta, nećeš verovati, Mara je bila sažeta. Eto, to sam posljednje screenshotovala i slala mušu. Kupuješ li preko aplikacije? Da. Dobro. Video ili audio pozivi? Šta više voliš? Video. Volim jako, shvatila sam da, valjda sam sve to da ispričam audio, ispričala dok su bili fiksni telefoni kod kuće. Znaš, visiš u onom ćošku gde ti je telefon i tu sam sate i sate provodila pričajući s drugaricama, sa simpatijama, sa kime god, i valjda sam ispričala sve što treba i što sam imala. I sada, ako pričam telefonom, volim da je video ili da snimam voice. Aha, dobro. Koju seriju ili film uvek možeš da pogledaš? Nije lako s muškarcima. Dobro. Bolji život. E, sad i bolji život. Obožavam Vruć vetar. Da, Vruć vetar, da. Volim te stare naše domaće filme, obožavam. Da, i ja isto. Ljubav na seoski način, Pozorište u kući. Varljivo leto. Koju repliku uvek možeš da citiraš? Aha, pa dobro, sad, da, svašta bih mogla, ali nešto što stalno mi pada na pamet, to je Bože, mi znamo za red. To je iz Žekine dinastije, kada Gidra Bojanić uzme i izuje cipele ispred, jer kao zna se za red, da se ulazi u kuću izuven. I ja sam tako zaista mislila, dok nisam otišla na fakultet, da je to red. Mi tako smo se isto kao, znaš, kad neko uđe komšinica ili prijateljica, a ne izuje se kod nas u kući, i ona kad ode, moja mama kaže, mora da uđe obuvena, da to ti. To mi je ostalo tako. Dobro. Ispričaj nam neki najkraći mogući vic. Ja nemam pojma, pričam viceve, tako da napred se izvinjavam tebi i svima u ovom vašem malom studiju, gledocima pogotovo. Ali šta kaže Batman Robinu kada ulazi u auto? Šta kaže? Robine, ulazi u auto.
Dobro. Anđelka, hvala ti mnogo na ovom gostovanju. I tebi. Puno sreće u daljem radu. Takođe. I pa eto, vidimo se onda nekom drugom prilikom, sigurno. Ajde, ove, kad budem nešto producirala, dolazim da vidimo kako je prošao taj film. Eto, može. Hvala ti puno. Naša gošća Anđelka Stević, Žugić, Prpić. Da. Hvala vam što ste nas gledali i slušali.